Crveni krst Srbije i organizacije Crvenog krsta u Srbiji ove godine su u periodu od 8. do 15. maja obeležile Nedelju Crvenog krsta. Jedna od najlepših tradicionalnih akcija paket za novorođenu bebu koja je ove godine organizovana uz podršku Ministarstva za rad, zapušljavanje, boračka i socijalna pitanja i donatora. Crveni krst Trstenik organizovao je podelu paketa za bebe sa područja naše opštine koje su rođene u ovom periodu. Ovo je već poslala tradicionalna akcija unazad nekoliko godina gde je Crveni krst Srbije obezbeđuje pakete za bebe rođene u nedelji Crvenog krsta, znači od 8. do 15. maja svake godine. Mi smo ove godine imali šest beba ukupno u našoj opštini i evo ovom prilikom smo im uručili pakete koje je obezbedio Crveni krst Srbije. Ovom prilikom bi se samo hteo da dodam da smo ove godine imali i sponzora iz naše opštine. To je Berliner Akademija, koja je e, za svim isto novorođenim bebama uručila poklon vaučere u vrednosti od 1000 dinara koja oni mogu da iskoriste u drogeriji Lili. E, koliko dugo se već organizuje ovakva akcija? Pa dosta dugo, zadnjih možda 20-ta godina se organizuje ova akcija. Prošle godine smo imali manje beba, ove godine imamo više beba. Nadamo se da ćemo sledeće godine imati još više beba. Ove godine u ovom periodu rodili su se i blizanci? Jeste, imali smo blizance iz selišta, to su dva dečaka i malo pre njihov otac ovde došao isto i podigao pakete za njih. E, je li više beba iz samog grada ili možda i iz seoskih sredina? Više, ove godine su sve bebe iz seoske sredine, nemamo ni jednu bebu iz trstenika. Nadamo pa... se da će se i sledeće godine ta cifra malo i promeniti, tako da, da će jel, i u gradu biti više jeste, beba. Bar da bude jednako, koliko iz grada, toliko iz okolnih mesta. Uh, Trošić Katarina je danas dobila poklon za svoju bebu, pa uh, da kažemo, devojčica je u pitanju. Da, devojčica zove se Ljubica. Je li teško biti uh, mama troje dece? Pa, i nije, ali jer sam već se ovaj, uigrala sa dvoje, ali normalno teže sa troje nego sa dvoje. <laughs> I evo, vi ste danas uh, takođe dobili poklon od Crvenog krsta. Da, htjela bih puno da se zahvalim ovaj, na poklonu i... I šta će to značiti za vas i za bebu? Uh, jedna lepa pažnja, ali tako? Kako ne, uvek znači bilo kakva pažnja. Malo, nebitno, ali znači puno. Cilj akcije je da sve bebe rođene u nedelji Crvenog krsta dobiju poklon dobrodošlice koji se sastoji od čestitke, radosnice Crvenog krsta, bebi vodiča za roditelje, početnike, vodič za prvu pomoć i različitih bebi artikala. Crveni krst se raduje svim bebama koje su došle na svet i čestita njihovim divnim mamama i ostalim članovima porodice.